Поведи ме са собом, јер ВБЗ је овог лјета нуди највеќе свјетске хитове који доносе потпуни ужитак читања. Шведска книжевна сензација Камила Лекберг и њезин нови хит роман «Проповедник» води читатели у шведско рибарско мисташте које крије шокантне тајне. Доживите највеќи могући ступан узбуђења уз хит над хитовима. Прелијепа пакосна Ребеке Джеймс, која постао издавачки феномен, преведена на 37 језика. Млада дјевојка нестала је без трага, без сведока. Придружите се потрази у роману «Терапија» Себастијана Фицека, koji uzburkao Njemačku te noćima držao budnom. I to je moguće, bestseller New York Timesa u kojem Jane Austen susreće zombije, ponosi predrasude zombiji, suvremena verzija romana o ljubavnim uskitima i bolima začinjena zombijima i borilačkim vještinama. Tu su Camilla, Rebecca, Sebastian, Jane i Seth, sjajno društvo za ljetni provod. Ne okljevaj, pridruži se i ti. Avantura je počela, uživajte uz ultimativne ljetne hitove uz akcijske cijene u svim VBZ i ostalim knjižarama, na svim kioscima i u poštanskim uredima.